Neki te ne vole ljudi. Postoje ljudi, moji sine, koji te ne vole. Tako. Ali nemoj da te to brine. Ne može voleti svako. Sve je jedno da li ih koriš ili im daruješ cveće. Predaš se ili se boriš, neki te voleti neće. Zajedno teku vam dani. Za isti sto ćete sesti. Ali ste svetovi strani koji se ne mogu sresti. I možeš pružati ruku, vaditi srce iz grudi, priznati patnje i muku. Neki te ne vole ljudi. I možeš brod kad im tone džinovskom snagom ga dići. Opet će da te se klone i svom će ostrvu ići. I zato nastavi dalje. Neodlučni su slabi. Gospod ti vetar šalje, ne osvrći se i grabi. Razapni jedra i maštaj. Pobeđuj metar po metar. I praštaj im, praštaj. Nije im naklonjen vetar. A kad stigneš do duge i svet kad pronađeš novi, nek te ne pobede tuge. Opet ih, opet pozovi.